Za 200 godina koliko postoji seosko groblje u Borcima, ono što priroda i zub vremena nisu uništili, poručuje vandalskim činom meštani Novog Sela. 20-godišnjak, uhapšen kao glavni osumnjičeni da je počinilac krivičnog dela povrede grobova, kragujevačkoj policiji u potpunosti priznao krivicu. Oborio je ukupno 24 nadgrobna spomenika, a meštani ovog sela i dalje su u šoku. Mora da se vidu sva imena i da se prinese, da se napiše prijava kao mesna zajednica Borči, da napiše prijavu dole SUP-u, da prijavi i da će biti neka nadoknada po imenima i prezimenima, da će tu biti neka nadoknada. To je prvi korak koji ja za sada momentalno znam. Za kasnije šta će da bude, vidjet ćemo. Od oborenih spomenika 4 su prilikom pada polomljena. Prema navodima policije postoje osnovane sumnje da je Dragan Ž. Ovo krivično delo počinio 27. maja u popodnevnim satima. Da su spomenici oboreni polomljeni, sutradan u večernjim časovima primetila je meštanka sela prilikom posete groblju.